Ekipa portala Pinkeres našla se na zvezdari da dočeka Stefana Karića iz pritvora. Na šta je on dao prvu izjavu? Iskreno, devojka verovatno pored svega što joj se dogodilo može da izjavljuje svašta. Žao mi je kako joj se to dogodilo. Povreda sa okom, to ne znam kako joj se desilo. Mi smo imali koškanje, stvarno ne znam kako je povredila oko. Traje suđenje, dali smo izjavu i ona i ja ne mogu bez advokata da dajem informacije. Tokom celog dana smo se čuli i ona me je pitala da ide sa mnom. Ja sam malo popio, rekao sam joj da dođe. U jednom momentu je moj drug izašao po nju, a ona se naljutila zbog toga. Onda, pošto joj nisam pružio toliko pažnje, ona je počela da histeriše i da vileni. To je bilo u toaletu. Jeste bilo koškanje, ona je meni lupila šamar i ja njoj, ali nisu to sada neki udarci da ja mogu nekog na taj način da povredim. Ja nikad nisam bio ranije nasilan, žao mi je. Ima pravo da priča to i da bude besna. Njoj se to desilo, šta se desilo, posle toga ona se vratila na proslavu, radila šta je radila, ja ne znam. Započeo je Karić i dodao. Mi se znamo, viđali smo se nekoliko puta pre nekoliko godina i tako se nekako i dogodilo. Nismo bili zajedno, rekao je Karić za Pinkeres. Iskreno, mislim da je prva stvar koju je trebalo da uradim da joj uputim poziv. Zbog svega što me čekalo, nisam mogao da je zovem, da ne bih uticao na svedoka zbog celog procesa.